Ilija P., 71 godina, iz sela Rajčelovci, pronađen je mrtav na svojoj njivi u ataru Rajčelovačkog polja. On je stradao dok je palio suvu travu i korov. Potvrđeno je u Višem javnom tužilaštvu po njegovom nalogu objavljen uviđaj nakon što je požar ugašen. Mrtvozornik je zaključio da je smrt došla usled gušenja, pa je čovek imao edem pluća i zadobio je opekotine.